Udruženje žena Morovićanki iz Morovića postoji već 8 godina i ima oko 30 članica koje se zdušno trude da očuvaju tradiciju ovog kraja. Žene kroz udruženje čuvaju od zaborava i promovišu ručne radove svojih majki, tetaka i baka i prenose znanje i umeće svojoj deci i mlađim generacijama. Pored ručnih radova bave se izradom kolača i peciva karakterističnih za Srem. Svake godine organizuju tradicionalno poselo za sve svoje prijatelje iz drugih udruženja i organizacija sa kojima sarađuju. Ovo je jedno veče što mi u godini pružimo sebi da se opustimo, da se baš družimo, da se veselimo, da to ne bude onaj festival na kom se naradimo stvarno. I ako idemo na neki festival, ko nije u ovom stvarno ne zna koji je to muka i koji je to trud u današnjoj nemaštini. E tako da priuštimo sebi, svako udruženje ima svoj dan kad pravi ovakvo jedno poselo i tako se mi družimo. Šta je ono po čemu su Morovićanke kad se pojave na nekom sajmu ili festivalu prepoznatljive? Pa mislim da je najprepoznatljivije od svega naši stari šlingerajine, ceraji, da koliko god ja sam u tom udruženju 8 godina, jako puno festivala smo posetili, da nisam primetila ni kod jednog udruženja da to ima, da imamo posebne ove slavske kolače, korpe od testa koji su mnogi, mnogi zaista poželi, fino ih prave, a videli su prvi put kod nas na svim tim takvim manifestacijama. Ja se jako ponosim na te stare ručne radove što smo ih sačuvali, što su te bake bile prepoznale su u nama mlađim ženama da to cenimo i poštujemo, pa su nam poklonile to i mi se jako, jako s tim ponosimo. Znači, festival u Vrnjačkoj banji je jedan ogroman festival koji se dešava u ovom uskršnjem postu. Mi smo odneli krevet koji je star sigurno 200 godina. Odneli smo jastučnice koje su imale 200 godina. To je sve od punog drveta hrastovog i sve one koperte i šlingeraje što je prateće uz taj krevet. Znači, tamo je bilo, ja ne znam koliko posete, ali ljudi nisu mogli da veruju prvo koja nama snaga treba da to sve ponesemo, donesemo, postavimo, posle rastavimo i vratimo kući. Na ovogodišnjem poselu bilo je oko 250 zvanica. Pored predstavnika lokalne samouprave bile su tu i članice udruženja žena iz naše opštine, lovačko društvo iz Morovića, kao i prijatelji iz Sremske Mitrovice, Rume, Pećinaca, Šimanovaca, Brazilije, Novog Sada, Beočina, Šapca, Dvorova iz Republike Srpske i gosti iz Zagreba.